Razveden i zadrugar Dejan Dragović, otkako se rešio od Alile, uživa i flertuje sa drugim devojkama. Jedna od njih je i Aleksandra Nikolić, sa kojom se u utorak posle žurke i ljubio. Dek je sinoć prešao u krevet kod Aleks i legao pored nje, pa je pibio uz sebe. Namučila si me ovih 7 dana više nego kada mi je bilo najgore. Našalio se Dragojević. Dođi, rekao mu Aleks. Nećeš moći da zaspiš, izjavio je Dejan, a onda ju je zagrlio.